Dešava se nešto čudno, dešava se nešto čudno. Vetar tera oblak, pašće kiša. Vetar tera oblak, pašće kiša. Pored puta ona i ja, pored puta ona i ja. Auto je kuća fina, kuća fina. Auto je kuća fina, kuća fina. Smejemo se ko kreteni, smejemo se ko kreteni. Ono na polju ne može nam ništa, ono na polju ne može nam ništa. Dešava se nešto čudno, dešava se nešto čudno. Vetar tera oblak, pašće kiša. Vetar tera oblak, pašće kiša. Pored puta ona i ja, pored puta ona i ja. Auto je kuća fina, kuća fina. Auto je kuća fina, kuća fina. Smejemo se ko kreteni, smejemo se ko kreteni. Ono na polju ne može nam ništa, ono na polju ne može nam ništa.